Dobrodošli u prvu epizodu recenzije knjiga. Danas imamo Guillaume Musso, Devojka i noć. Ovo je thriller i tehnički je namenjen za cure. Tačnije stoji u sekciji za devojke. Međutim, ja sam ovu knjigu dobio od društva, htjeli su mi kupiti neku žensku knjigu iz sprdnje. Međutim, se ispostavilo da je knjiga zapravo jako interesantna. Pročitat ću vam ovaj kratak opis. Prestižna škola okovana snegom. Troje prijatelja koje povezuje mračna tajna. Devojka koju je odnela noć. Azurna obala, zima 92. U ledenoj noći dok je krug gimnazije paralisan snežnom olujom, 19-godišnja Wenka Rockwell, jedna od najpametnijih učenica završne godine, beži sa svojim profesorom filozofije sa kojim je bila u tajnoj vezi. Za ovu mladu devojku ljubav je sve ili ništa. Niko je nikada više neće vidjeti. Azurna obala, proleće 2017. Nikada nerazdvojni Fanny, Toma i Maksim, Venkini najbolji prijatelji, nisu bili u kontaktu od završetka zajedničkog školovanja. Ponovo se sastaju tokom okupljanja bivših učenika. 25 godina ranije, pod spletom užasnih okolnosti, počinili su ubistvo i zazidali telo u sali za fizičko. Isto i ovoj sali koja će sada biti srušena kako bi se na njenom mestu podigla nova zgrada. Stoga više ništa ne stoji na putu istini, uznemirujućoj, bolnoj, okrutnoj. Knjiga je mnogo zanimljiva. Puna je zaplata. Ta dvojica koji su zakopali to telo u zidu. Prvo priča kako on dolazi zbog tog rušenja zida, kako oni moraju da spreče to rušenje jer će se saznati da su zakopali telo, zato što telo će da preživi u zidu. I onda počnu da razaznaju šta se sve zapravo desilo, ko je sve zapravo učestvovao u tome. Mnogo se spletnje dešava, ne mogu da vam spojlujem. Meni je bilo mnogo zabavno da čitam. Glavni karakter je muškarac koji je pisac, mislim da iz Francuske, dolazi u svoje rodno mesto gde su mu radili i majka i otac i brat. Tu sa drugom sa kojim je zakopao inače to telo, pokušavaju da razaznaju šta se sve desilo sa tom Wenkom Rockwell, u kojoj je on bio inače mnogo zaljubljen kao i mnogo njih. Inače Wenka je postala simbol feminizma zato što ona se borila za ljubav, ali zapravo se na kraju otkriva šta se sve zapravo desilo i da je to sve zapravo pogrešno. Tako da definitivno preporučujem da pročitate knjigu. Ima 275 strana, nije mnogo velika, ali je mnogo zanimljiva. To je to što se tiče prve epizode. Vidimo se u narednoj.